I pozdrav svima. Znači tu sam da vam pokažem GUI iz 2017. godine. Piše tu, ali eto. Znači ovo je moj stari GUI koji poboljšava FPS, verovali ili ne, tačnije meni barem. Kad igram s njim, zakucam i na 100, kad sam default onako baš bez ičega. U smoku, ne daj Bože, znači fuj. Kao što vidite, tu imate lepo i sličice neke, nešto. Sad ćemo da uđemo u igru da vidite kako je to. Heroin inače radio. Hvala mu još jednom, eto. Znači, evo kakav je tab. I da, vratio sam je skinove, konačno. Iako mi je profesor obrisao sa fleške, nekako sam uspio da ih vratim. Evo, ne znam šta da vam pokažem, vidite dole helte, pare i ostalo. Sad ću da kucam kill, evo da vidite. Znači piše crko, kao piše FBI za kantere, a za terori jebote. Sad ću samo da idem da plantam bombu, da vidite kako je kad se planta i ostalo. Tu vam pored vremena inače piše. Eto ga. Vidite tu kako je ručica, prst to jest. Evo ovdje otprilike. Sad bi to trebalo se jače i jače da bude. Prema što bomba puca, ne znam koliko je, 35 ili 45, daleko na CSGO, ali sad ćemo vidjeti. Kao što vidite nemam sound, ali on dobro dođe to dole da stoji ako igrate na soundu, prema neki public nešto. I da znate da je bomba plantana. Ništa, to sam teo sad da pokažem, bit će u deskripciji link pa ko hoće nek skine. Inače, pitali ste me za ovu rukavicu, ovo rope i ostalo. To je 2014. rađeno, teško da taj lik sad nešto to radi. To sam ga ja iscimao nešto da mi uradi. Jer to radio i hvala mu još jednom. Stvarno dobri skinovi, pogledaj to. Tu piše rope, samo malo da stavim. Oho. A ne, nemam za AWP, ne mogu da ga nađem. Šteta. Ne veze, to je bilo to. Hvala što ste gledali. Ostavite like, share, aj čao.